Konkretno vaš radni dan, od čemu se sastoji? Naš radni dan sastoji se u sljedećem. Ujutro ustanem u 3 sata da mogu stići na posao. Bacim nešto u usta, u menzi ima ovdje dobra u menzi hrana, dobra ishrana ima u menzi. I onda počinjem sa poslom. Da li je predsednik opštine tu? Na sastanku vam prijavljujem. Bastać očigledno laže da je na sastanku, dok se u isto vreme obračunava sa radnicima na Trgu Republike. Ali ima, to je u stvari pauza, ručamo nešto i nastavimo onda dalje da radimo.